Potpredsednica Srpske napredne stranke Marija Obradović posetila je u petak opštinski odbor Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi zajedno sa Damirom Zubenicom, potpredsednikom izvršnog odbora SNS-a. Ovom prilikom gostima iz vrha stranke kroz prezentaciju je prikazano kako je bilo zatečeno stanje nakon pobede na izborima 2012. godine, zatim kroz šta je sve prošao, šta je uradio i kakav je detaljan plan budućih aktivnosti i projekata koje za potrebe svih građana sprovodi opštinski odbor Stara Pazova. Marija Obradović istakla je da potpredsednici SNS-a obilaze u dva meseca sve opštinske i gradske odbore stranke. Izuzetno pozitivan utisak, ne samo o infrastrukturi stranačkoj, nego o toj ozbiljnosti i posvećenosti koju imaju naši ljudi koji vode opštinske i gradske odbore, a istovremeno su dakle umreženi sa lokalnim samoupravama. I tu treba tražiti onaj pozitivan impuls, dakle ne tu političku spregu između ljudi koji vode lokalne samouprave i koji su čelnici u stranačkim organima, nego zapravo da iskoristimo ono što je najbolje, dakle i energiju i obrazovanje i sposobnost ljudi koji su u strankama, a koji mogu značajno da doprinesu razvoju lokalnih samouprava. To je slučaj ovde u Staroj Pazovi. Na pitanje da li opštinski odbor Stara Pazova može da posluži kao primer ostalim odborima, potpredsednica SNS-a kaže. Uopšte stranka u Vojvodini je jako ozbiljno organizovana, ljudi su veoma posvećeni, veoma aktivni i to je nešto što može i ostatku Srbije da posluži za ugled. A o Staroj Pazovi ljudi koji vode ovde i stranku, a i lokalnu samoupravu, zaista samo reči hvale i to je nešto što može da bude primer ostatku Srbije. Predsednik opštinskog odbora Stara Pazova Đorđe Radinović istakao je zadovoljstvo posetom funkcionera i samog vrha stranke. I zanimljivo je uopšte reći da Srpska napredna stranka ovakve ljude je izbacila u prvi plan koji do pre nekoliko meseci gotovo i nisu bili prepoznatljivi toliko na srpskoj političkoj sceni, ali veoma kvalitetne, veoma sposobne, mlade, angažovane i vidi se da zaista Srpska napredna stranka razmišlja o svojoj budućnosti. Inače, zaista sam srećan i zaista da ovako dobro mišljenje postoji u stranci što se tiče opštinskog odbora Stara Pazova, opštine Stara Pazova i svega i ja lično sam prezadovoljan zbog toga i trudim se i mi ćemo se i dalje truditi da rezultati budu samo bolji i bolji. Potpredsednik izvršnog odbora SNS-a Damir Zubenica, koji je takođe zadužen za brigu o funkcionisanju odbora u Vojvodini, ističe da često opštinski odbor Stara Pazova uzima kao jedan od odbora na koji bi drugi trebali da se ugledaju i da je obaveza svih odbora da donose najbolje rezultate za bolji život građana, kao i da veliko poverenje imaju predsednika Staropazovačkog odbora Đorđa Radinovića.